Pa bili smo u Pragu na Mastersu i jedan izvanredan turnir, mislim, jedan od najboljih iz najjače serije. Naravno, ono, mi smo imali očekivanja ogromno velika, međutim, realnost je da ove godine, s obzirom na broj turnira i na celokupnu situaciju zbog korone i zbog svega, nama je ovo bio prvi Masters ove godine, tako da imali smo i ogromno, da kažem, opterećenje rezultata nekude. Tako da, sam turnir, ko turnir je bio prejak, učestvovali su ekipe Limana, ekipa Antwerpa, ekipa Shakiaja, Jeda, to su sve vrhunske ekipe. Mislim, generalno, ceo turnir je bio baš jak. Ruska ekipa Gagarin, oni su srebrni sa olimpijade, tako da, eto, jedan izuzetno jak turnir. Mi smo ušli izuzetno motivisano, spremni. U grupi smo imali smo jako tešku grupu, bili smo sa Rigom, odnosno to je ekipa i reprezentacija Letonije, koja je olimpijski prvak, tako da jako jedna teška grupa gdje smo izgubili na jednu loptu od Letonaca, od ekipe Rige, i onda smo igrali za prolaz grupe protiv ruske ekipe Runa. Izuzetno jedna neugodna ekipa, visoka, fizički jaka. Njih smo uspeli da pobedimo i da se plasiramo u četvrtfinale. Gdje nas je čekala ekipa Antwerpa, to je reprezentacija Belgije, četvrti sa olimpijade. Znači, govorim ove podatke da ljudi shvate kolika je bila jačina celokupnog turnira i koliko je uopšte jačina cele te serije. Tako da, u četvrtfinalu je jedan fizički jak meč i ušli smo spremni, dobro smo otvorili basket. U jednom momentu smo imali zaostatak po 3 poena, međutim, vratili smo se na kraju, ušli u produžetak i trojkom, odnosno dvojkom Dragana Bjelice plasirali smo polufinale, da se čekao Liman. Gledao sam ovaj meč, malo pre sam gledao snimak protiv Limana. Imali ste 7-4, otvorili ste meč dobro. Jeste, dobro smo otvorili stvarno meč, držali smo sve konce u rukama do rezultata 14-14, gde smo primili jednu tešku trojku i mislim da smo tu malo psihički pali, valjda, eto, i to celo to opterećenje i pritisak, valjda smo malo pokrikli gde smo u zadnjem nekom kvartalu basketa, mi kao da su nam ruke bile vezane, jednostavno nismo igrali našu igru, oni su to iskusno koristili i priveli meč kraju. Ajde da pogledamo šta dalje. Šta znači ovo treće mesto u Pragu i šta imate dalje? Pa mislim, treće mesto na bilo kom Mastersu je ogroman rezultat. Što se bodova tiče, što se nečega tiče? Pa znači mnogo. Sam tim, odnosno na broj turnira ove godine, ovdje je svaki bod bitan, mi smo dobili dosta bodova sa tim trećim mestom. I da kažem, eto, bliže smo nekom u budućnosti, nekoj mogućnosti da se kvalifikujemo na finalni turnir. Naravno, ostala su još dva Mastersa, jedan je u Abu Dhabiju, jedan je u Meksiku. U zavisnosti šta se bude otvorilo od Challengera ili nekih turnira gde mi možemo da izborimo taj slot za jedna od ta dva Mastersa, to će nam odlučivati sudbinu o finalnom turniru. Sve zavisi. Sigurno da svi jure taj Masters, te bodove. Gde ti vidiš vaše mesto, ko su tu konkurenti, možemo li do finala? Pa mi možemo. Znate kako rešilo, jako je teško jer mi ne znamo šta nas očekuje s obzirom na situaciju zbog stanja korone. Ne znamo šta će biti od turnira, da li će nam FIBA dati neki slot ili neće, sve to zavisi sad jer je takva situacija da je dosta smanjen broj turnira, faktički ih i nema. Mi smo izvukli maksimum, znači ništa nismo dobili, sve smo izborili sami, preko Bosne smo izborili taj Hamburg koji je vodio Prag i onda smo u Pragu treći bili, tako da nama fali jedan master faktički još do kraja od ova dva, da bi gotovo sigurno bili na finalu. Sad, da li ćemo uspjeti da izborimo, da li će biti šta,
motonira još uvijek se ništa ne zna, tako da čekamo, radimo, nadamo se da će se pojaviti još nešto. Upravo to, prvo sledeće šta je? Prvo sledeće je za, evo, verovali ne, za mjesec dana, taj Abu Dhabi, to je to za sad. Pa onda u novembru ima Meksiko, i ljudi svi ne znaju isto ono, da li će biti, šta će biti, sve zavisi od situacije kako se bude odvijala u narednom periodu. Kad će porodica Rašić do Pirota u većem broju? Pa evo, u većem broju od januara, nadam se. A ima vremena? Da, u standardnom broju, pa trebalo bi da dođemo uskoro malo da obiđemo i ljude dole i porodicu i sve. Ovi tvoji u Pirotu, namerno kažem, tvoji igraju sve bolje, hajde ja se nadamo da će biti dobro. Pa dobro, da, vidim da su napravili jedan malat tim, tu je Dule, tu je Đone, doveli su još jednog igrača, Branića, dobar je igrač, nadam se, mislim da dobro igraju, to me raduje da eto, ubeđuju, nadam se da će ući dobro. Izuzetno im je teška ta grupa, pratimo, pošto je druga liga sad podeljena u dve grupe, ovo njihova grupa je jako po meni ozbiljnija i teža od druge grupe. Raške, pozdrav! Pozdravi porodicu, napred za ekipu Pirota i javi nam i sledeći put dobre vesti. Hvala Nešo, javljam čim bude i želim vam svako dobro.